Poštovani gledalci, nalazimo se u mestu Bački Gračac i ovde se održava traktorijada. Kad sam ja lično dolazio ovde, nisam znao na čega dolazim, međutim, ovaj prvi defile traktora je bio zaista nešto neponovljivo, izuzetno velika pozitiva što se tiče ovih događanja. Međutim, ovde sa nama su ljudi iz Poljske, koje nije mrzalo iz Poljske da dođu ovde u Srbiju. Zamolio bih samo da se predstavite ime i prezime. Ja sam Marcin Obałek, reprezentuju traktorijade z Polski, a my dělám traktorijadu już 16 lat i nasza traktorijada to potowanie wokrug świata na polskim traktorie. I za tym traktorie my przyszli w Republiku Serbiu w poslednim godzinie. My przyszli bystro i mnie pozwonili tutaj organizatory traktoriady z Baczkiego Graczaca, Nikola Gutesza i Jovan Mandzic. Po czemu nie przyszli w Baczki Graczac? Ako? Patomu jestem czas w Baczkim Graczacu na traktoriady i bawim się razem z wami. A zašto traktori? Zašto traktoriade po całym świecie? Zašto obilazite? Zašto baš traktor? To jest ciężkie pytanie, ciężka odpowiedź. Ako możemy skazać, z traktorem możemy potować po całym świecie, gdzie ty nie bierze najlepsze auto, najlepsze wozidło, ty bierze twój traktor. Za traktorem możesz, my pojechali w Jużną Ameryku, przyszli już na 5000 metrów, na wysoko, na wulkanach. My byli, kam nikt, Indiańcy nie widzieli, ni jeden auto. A nasz traktor był pierwszy. To wod z traktorem możemy zdzielać wszystko. I tako, ako traktor Polako diela w polu, Polako rabotaje, ale potem efekt jest super, ako pole masz zdzielane. Ako nasz traktor Polako jedzie wokrug świata, ale za final 5 lat, może 10 lat, będzie pierwsza ekspedycja wokrug świata z traktorem miała swój final. Ali vi nemate granice, nemate ograničenja, jer traktoru ne treba lepi autoput, nego može da ide bilo gde, jel tako? Ja mislim, eno ograničenje, ako me mame, je ograničenje v našoj glavi. Tako na svijete nema granic, nema ograničen. I to, že my dijelam no toliko jedem za traktorem, ne putujem toliko traktorem. My dijelam programe za školi, programe za edukaciju, ako en nasz projekt jest, ako myslim, połączyć szkoły, a ako nasze studenty byli bolsze, tak z nami przyjechał dyrektor ze szkoły agrykulturnej z Polski, z Grzybna, niedaleko Poznania, ako my chcemy też zdzielać ako kooperację między polskimi szkołami a serbskimi. To jest en plan naszego projektu za naszą traktoriadę. Ali jako je neobična ideja za tako nešto, verovatno to dugo bilo u glavi, razvijali ste i niste ostali samo u Poljskoj, nego ova varijanta edukacije, to može biti i u Srbiji i bilo kojoj drugoj zemlji na svetu. No ja już, ako ja skazał, my już to putowanie, to projekt dělám już 16 lat i to jest, każda godzina jest ewolucja to projektu. My w Polsce, jako na świecie to, że mamy każda godzina jako 100 spotkań w szkołach, w dzieckich domach, na uniwersytetach. To jest Polska, ako chcemy dělać w Serbii, ako my już dělali w Australii, w Jużnej Ameryce. Tak to jest taki kulturowa wymiana. Ako my się wymieniajem, ako my wstretim się z naszymi bratmi, ako na Serbii, my chcemy dać nasze informacje i od was brać wasze informacje. Tako pospole, ja myślę, ako my budziemy dzielać ako kooperację, budziemy dalsze. Odakle novaca, eura, złota, odakle za to? Kako se finansirate? Ako znajesz, nema eura w Serbii, nema eura w Polsce. Ako my tam tako polako dzielam. Były sytuacje, ako neni euro za benzyn, za diesel.
Ako není problém. My se štopírovám, dělám edukáciu v školách, ako dělám príjem turisty, slikajem fotografiu, dajem donáciu za traktor, za náš projekt, jedem ďalšie. Ako to nie je, euro nie je problém. Ako som skázal, tu je problém. Svaka čast. Hvala lepa. Da predstavimo gospodina, on je direktor te agropoljoprivredne škole, je li tako? Tak to mislim, že pan direktor se predstavi ako... Vaše ime i prezime, kako se zovete? Ja nazywam się Lisek, mam na imię Wojciech, jestem dyrektorem szkoły rolniczej w Grzybnie. Šta sve škola nudi svojim učenicima? W mojej szkole uczą się głównie wszystkich kierunków rolniczych, agrykultury, rolnictwo. To jest rolnik, mechanizacja rolnictwa, to jest architektura krajobrazu, to jest weterynarz, to jest hodowca koni. Oprócz tego jeden kierunek mamy nierolniczy taki, to jest hotelarz, hotelarstwo. Tam młodzież uczy się zawodu hotelowego. Znaczy, jeden, ako možete prevesti malo samo. A to na, to, že mi je zapomnio teraz po kolei, to je kierunki ma, ene sa agrikultura en general, ako guvna. Jedna opšta tema. Ja, es agrikultor. Potom je kto... arhitektura krajobrazu. Arhitektura za... arhitektura... uređenja čovječe okoline. To je eno. Za veterinarija, potom je za konje, za lošadi, uzgajanje konja, i jedno je za turizmo, za hotelarstvo. A jako široko, onako nekoliko različitih tema koje nisu baš čista poljoprivreda. Že ne je čisto? Nie je čista agrokultura. Tak, ako ne je čista agrokultura, poznaješ, ako my môžeme mať farmerov, ale tá škola učí, druhý je, ale nedaleko agrokultúry, ako veterinár, musíš mať veterinár, ako chceš mať konie, krávy za ovce, tak, tam musíš mať veterinár, ale tež v Polsce sa rozvíja očine agroturizm, agroturistika. Takže tež kierunek hotelarstvo, ako ľudia ze vsi mogu byť v prišlosti komo šefami, direktorami za hotel, za znaješ. Ako imajú konia, ako imajú traktor, zašto ne by imali hotel? Tako, znaš, možeš połączyć všetké, taká kombinácia. Ako my vieme, ako v Serbii ľudí musím kombinovať v hlavie, ako prežiť. Ako my v Polsce to, že delame. Sad još jedno pitanje. Agrikultura Poljska, agrikultura Srbija. Koja je razlika? Ima li razlike? Či možna porovnać rolnictvo v Polsce i v Srbiji? Prema ovom što ste videli. Na to malo, co už videli smo. Rolnictvo či škole, bo... Nije, rolnictvo jako rolnictvo. Či sú porovnanje, jaké ešte možno... Rolnictvo, myślę, bardzo porównywalne. To, že samo. Może inne rośliny tutaj są hodowane, ale tak to samo. To podobne, bardzo podobne. Ako myslím, bardzo pachorze, bardzo podobno, tylko przyroda u was inny klima. Tak niektóre rośliny hodowce samo i inne. Prvo razlika je samo u klimi, je li tako? Jako klimat, ali jako makine, jako traktori, to všetko je bardzo jako v Polsce. Kako vam se sviđa ovde u Gračacu? Tak nam se podoba v Gračacu? Pjenknje je, bardzo ladnje. Podoba nam se. Doći ćete opet? Doći ćete iduće godine? Doći ćete opet? Ja, to opet? Opet. Doći ćete iduće godine? Na prišli god, da? Prišli ljeto? No, ja, no, pridem. Ako jestem prvi raz čas, ako musim prist,
Teraz u nas delegacja z Polski, 8 człowieka ze szkoły, z panem dyrektorem i dwa studenty będą tu partycypację mieli w traktorianu, za traktory. On nazywa tam pospol 11 człowieka z Polski. Ja myślę, że prawie god, bolsze przyjaciele, jako 100 człowieka z Polski przyjdzie na swoich traktorach. Jak się swima ovde sviđa u Gračacu, ovim waszym... Ovi iz Polske, svi sa vama koji su došli. Šta kažu, kako im se sviđa ovde? Wszyscy mówią, że Gračac je super. A jako nas nie zapraszają tutaj na Gračac, my nie znam, jako Wojwodiny, jako region za Baczki region. I to je super. Dla nas to prawdziwe takie super selo. Jako wszystko naturalne i ludzi, a najważniejsze, że ludzi super. Jako wieczorem po robocie możesz wypić troszkę gruszki. A jak gruszka, znasz, że to jest gruszka. A jak gruszka z Gračaca, no nie ma lepszy, bolszy na świecie. Poštovani gledalci, ja se nadam da ste uspeli da razumete deo ove priče. Na čelu su Poljaci spojili jednu jako interesantnu priču gde u ovoj školi se uči i o poljoprivredi, i o konjima, i još nekim domaćim životinjama, ali zašto ne bi, recimo, kao što oni to preferiraju, zašto ne bi ovde u Gračacu, pored svega ovog što imate, zašto ne biste imali neko malo gazdinstvo, mini hostel, pa čak i hotel jednog dana. Poljaci kažu da su prvi put ovde, da im se jako dopada, kažu da je Gračac super mesto, a koliko vidim, najviše im se dopada smira i dana kada poljoprivrednici završe sve poslove i kada oni zajedno sa njima sednu i kažu nema bolje rakije od kruške ovde u Gračacu, ako sam dobro razumeo. Inače, ovaj mladi gospodin sa svojom suprugom putuje traktorom po celom svetu, ali to nije samo putovanje i neka varijanta turizma, uživanja, nego gde god odu gledaju da edukuju ljude što se tiče svih ovih tema o kojima smo pričali. Ovde je malo jača muzika, pa se izvinjavamo za ovaj glas koji možda malo pukne. Uglavnom, ako niste bili na traktorijadi u Gračacu iduće godine, obavezno morate doći. Poštovani gledalci, nalazimo se na jednom interesantnom štandu, kaže ovako, kupinovo vino, kaže ovde domaći džem od kupina i malina, znači uglavnom su kupine broj jedan. Samo da nam se predstavite. Mirković Ivica iz Čonoplje. Kažite mi odakle ideja za ovakav proizvodni program? To je naš otac još započeo, još vreme bombardovanja kada je bilo i smo mi nastavili, ja i sestra i... Kupine su vaše ili kako to funkcioniše? Naše, imamo pola jutra, to radimo sad, što je otac preminuo, radimo sa mojim tetkom u kooperaciji, ali naše, i sve ide u proizvode, znači ništa se ne prodaje, za ovu cenu ne vredi. Znači to su kompletno domaći proizvodi i što je jako dobro baš od vaših kupina. Znači od njive do flaše sve je naše. Dobar vam je slogan, sviđa mi se. Idemo sad sa mladom damom da nam malo predstavi proizvode. Samo da te zamolim da nam se predstaviš. Mirković Aleksandra. Aleksandra, kada počinje proizvodnja kupina? U stvari kad se beru kupine, pa kada onda kreće proizvodnja? Pa... Berba kupina počinje od 13. jula, obično tako, već nekoliko godina. I koliko traje otprilike? Pa mesec i po dana, zavisi od vremena. Koliko vremena treba kad se kupina stavi u bure i kad se stavi u flašu? Koliko vremena treba otprilike da prođe? Pa otprilike 2 meseca. Možda malo više, malo manje, ali 2 meseca, tako da... Znači imamo ovde kupinovo vino. Da, kupinovo vino, sirup od kupina, džem od kupine maline mešani i džem od kupine same. Da li je teško praviti džem od kupina? Ko učestvuje u pravljenju? Ja i tetka. Aj mi ispričaj sad kako ide, pre šerpe. No ono, nemoj da gledaš ništa ovde pomoć. Znači sama praviš, to jest uz pomoć. Znači koji je taj neki redosled? Šta se uradi,
da bi se kupina pripremila i na kraju krajeva da se stavi u teglu? Kupine se uberu u korpice jedne, izmerimo koliko ima kilograma, operemo, stavimo u šerpu i onda dodamo šećer i džem fix. I onda kad se kuva, kuva se, da. Pa kuva se jedno pola sata, sve zajedno. I onda stavimo u tegle i to je to, gotovo. A kako se pije kupinovo vino? Jel se pije flaša, čaša, jedan deci? Ja pretpostavljam da je kupinovo vino više kao dezertno vino. Pa kupinovo vino se obično pije ujutru po jedan deci za zdravlje, za krv, za krvnu sliku. Pojačava krvnu sliku, jel tako? Jeste, tako je. A što se tiče džema, kako on na hleb ili kako može da se kombinuje? Kako ko želi, kako ko voli. Jel idete ovako po manifestacijama? Pa nekad, zavisi kakva je manifestacija i idemo i na vašare, na svaki vašare idemo i... Kako ljudi reaguju na ove vaše proizvode, šta pitaju, šta ih interesuje? Pa isto, pretežno što i vi, za zdravlje obično traže vino, ali... Traže i sirup isto, dosta i sirup zdravi isto koji vino, samo što nema alkohola u sirupu normalno. Nalazimo se na jednom zanimljivom štandu sa nekoliko vrlo zanimljivih proizvoda. Sa nama je ko, molim bi da se predstavite? Vido je Dović iz Sombora. A Vido je predstavite ispred koje kompanije? Predstavljam ispred kompanije Magellan, sedište u Somboru, inače generalni zastupnik za veterinarski zavod i Subotice. Pošto se nalazim u Somboru i ova manifestacija se nalazi u Somboru, mi kao generalni zastupnici njih predstavljamo ovaj deo, odnosno ovu region ovaj, sa štandovima veterinarskog zavoda. Šta se ovde nudi, šta nudite ljudima ovde koji su ovde prisutni na manifestaciji? Pa mi uglavnom nudimo program za ishranu životinja, znači prvenstveno svinjski program, taj pileći program. Dosta ima lekova što radi veterinarski zavod, tako da taj deo uglavnom, mislim to nam je udarno, to je jedan od zaštitnih veterinarskog zavoda, znači hrana za ishranu životinja domaće. Koja je ideja baš nastupa ovde na traktorijadi? Da li ste bili ranije? Pa jeste, ovo je... Svake godine smo, ovo je treća ova manifestacija, treća godina zaredom, sve tri godine smo. Igrom slučaja smo prve godine počeli, baš zbog toga što je ovde najveći deo poljoprivrednika. Znači, ko se bavi traktori, njive, uglavnom se tu i životinje i, mislim, ljudi drže, tako da taj deo nekako smo i povezani sa tim. Mislim da smo povezani, tako da zbog toga smo i počeli to sa njima, saradnju i... To je ova međunarodna varijanta, tu su Poljaci, tu su ljudi iz Republike Srpske, za treći put već jako, jako lepo i pristojno. Jeste, jeste, ovo je prve godine da sam sad vidio da iz Poljske su, da, tako da verovatno će to godine, sledeće godine ćemo biti sigurno, da će biti to već verovatno još i veće i svaka čast i ove godine je lepo organizovano. Možda neki ovde utisci, šta ljudi pitaju, šta ih interesuje? Pa uglavnom kažem, uglavnom hrana za životinje, znači šta imamo u ponudi, premiksi, uglavnom je taj deo, to i zanima i gde se nalazimo, da li imamo, pošto ima prodavnice i u selima okolnim ovde, tako da nadam se da ćemo ih u narednom periodu i vidjeti i u prodavnici da kupuju. I evo ono što je bilo najbitnije za sve nas ovde koji smo iz određenog razloga prisutni na traktorijadi, ovo prelepo vreme, zaista nam je to vreme mislilo na nas. Jeste, jeste, da budem iskren, i prošle godine ovako bilo, tako da izgleda da ih neko gleda od gore, da svake godine bude stvarno lepo vreme, znači, tako da, super je. Hvala za intervju, želim uspešan rad i čujemo se. Hvala. Poštovani gledalci, nalazimo se ovde, možemo reći, na simpatičnom štandu. Kaže Kolibri, prodaja i servis, piše Odžaci i Bač. Dobrodošli u našu emisiju. Hvala, bolje se našao. Ako može da se predstavite, kako se zovete i vaša funkcija u firmi? Ja sam Lazar Živkov iz Deronja.
Predstavljam firmu Kolibri, ja sam menadžer prodaje i servisa i ovde izlažemo sad, faktički ovo nam je drugo izlaganje. Prve godine smo bili, druge smo preskočili i sad evo treća godina izlažemo. Kažete mi, konkretno, kompanija nudi šta? Kompanija nudi kompletan šumski i baštenski program, bicikle, rezervnu opremu i znači za sve ono što prodajemo nudimo i servis, znači vršimo usluge servisiranja i naravno rezervne delove i sve što ide uz to. A koliko godina poslujete? Pa firma posluje 23 godine. Sa velikim iskustvom, znači. Jeste, sa velikim iskustvom i tu se možemo pohvaliti da stvarno imamo i najveće iskustvo i da radimo sa svetskim brendovima, svetski poznatim brendovima kao što su Stihl, Oleomag, Honda, Vari, Donžale i tako dalje. Capriolo, Venera Bike, to su onako jedni od najpoznatijih brendova koje radimo, kao i mnoge druge. Mali utisci ovde s traktorijada, generalno ovako, ajde kažem neki privatni utisci. Pa lepo je, svaka čast, pozitivni utisci, naravno svaka čast organizatorima. Mladi su momci, perspektivni, bore se, trude se. Evo čak su i Poljaci tu. Jeste, ove godine da, čujem i Poljaci, to se sad raširilo malo na međunarodni već nivo i ako tako nastave, lepo će to ići. Želim im sve najbolje i mi smo tu i mi ćemo uvek izlagati i podržat ćemo uvek, da. Šta pitaju ljudi ovde za vaš program? Šta se najviše traži? Pa mi smo sad ove godine samo jedan mali delić tu programa izložili. Generalno najviše se prodaju trimeri, motorne i strujne kosačice, bicikli i rezervni delovi. A vidimo se iduće godine, svako dobro želim. Vidimo se također, svako dobro, prijatno. I kada se nađete na manifestaciji koja se zove Traktorijada i vidite ljude s majicama na kojima piše Slatinska Traktorijada, odmah znamo šta ćemo da ih pitamo. Dobar dan, otkud vi ovde na Traktorijadi? Dobar dan, prije svega hvala na pozivu od strane organizatora i dobro vas našli, pošto nam je prvi put ovde na ovim vašim prostorima. S obzirom da smo mi ove godine prvi put organizovali traktorijadu u našem selu koje se zove Donja Slatina, opština Šamac, Republika Srpska, znači Bosna i Hercegovina. Zajedno sa par prijatelja smo došli na ideju da organizujemo traktorijadu u našem selu, pošto inače tamo poljoprivredni kraj Posavina je sama poznata po tome, znači to je žitna ravnica, znači Posavina i Sembirija su žitne ravnice Republike Srpske i samim tim sva ta naša okolna sela se bavi proizvodnjom kukuruza, soje, suncokreta, pšenice, duvana, povrća i ja kao i svi ovi momci koji su došli zajedno danas sa mnom se bavimo poljoprivredom. Iako sam ja diplomirani pravnik, znači pravo i poljoprivreda nemaju veze jedno sa drugim, ali to je ljubav na selu, ljubav prema prirodi, prema životinjama, prema traktorima, radnim mašinama, našim najdražim mašinama. Došli smo na tu ideju da organizujemo traktorijadu. Na drugi dan Vaskrsa je bila 9.4.2018. godine i onako urodila je podom. Znači imali smo blizu 100 traktora kako je prva godina. Iskreno za nas je bilo veliko iznenađenje pošto smo samoinicijativno se organizovali bez ikakvih sponzora. Imali smo i to neki sajamski dio gdje je 5 firmi izlagalo svoju novu poljoprivrednu mehanizaciju. Imali smo 3-4 takmičenja, dosta manje nego ovde, kao što je ove godine, ali za nas sasvim dovoljno, gdje su ljudi učestvovali u sljedećim disciplinama, isto ovako poligonsko loženje prikolice, bilo je nadvlačenje traktora, bilo je prevrtanje traktorske gume, imali smo trku traktorčića za malu djecu. Da napomenem još jednu bitnu stvar, udruženje naših žena iz sela, zajedno sa ženama iz susjednog sela, su pravila stara, tradicionalna jela, znači stare pogačice, stare projice koje smo mi kao učesnici darovali svim našim posjetiocima. Sjajno. Taj dan je bilo preko 2000 ljudi. S obzirom da je prva traktorijada, malo selo, mala opština, izuzetno je posjećeno bilo, očekivanja su više nego, šta ja znam. Ja mislim da ste malo očekivali, a da je bilo jako dobro. Jeste. Upravo to. E sad, za ove dame, sve koje gledaju kanal 25, a vole traktore, a nisu čule kako se ovaj simpatični... Ima. Kako se ovaj simpatični momak zove, niste se predstavili, vaše ime i prezime? Ja sam Branislav Božić.
Branislav Božić. Vaša funkcija u traktorijadi? Pa ovako, ja sam jedan od učesnika te traktorijade Slatinske i ovdje u saradnji sa jednim momkom koji nas je posjetio ispred jedne firme koja je glavni zastupnik za Štajer traktore u Srbiji. On je zajedno sa Nikolom mene pozvao da dođemo danas, mi i ovi momci iz organizacije. Jako lepo. Nas 15 je došlo danas ovdje sa 3 auta iz Bosne, smo se uputili ovamo put Srbije, pošto je nama Srbija matična država, mislim da se Srbiju volimo, ne mogu reći više nego Republiku Srpsku, ali kao Republiku Srpsku, pošto smo i dosta vezani za Srbiju i često smo tu i studiramo po Novom Sadu i Beogradu, tako da postoji ta povezanost ipak. Jel ima već nekih... One strane rijeke. Jel ima već nekih ideja što ste vidjeli ovdje da ste kod vas organizovati? Ima dosta i mimo ove traktorijade nekih ideja koje ćemo mi na godinu da unesemo. Evo ovdje možete vidjeti jednog našeg učesnika, jedan od najmlađih, momak ima možda 11 godina, mislim da ne, toliko, 10-11 godina. Bome, on sjajno slalom pravi sa traktorom. Pa cijeli svoj život je u traktoru, što kaže, od malih nogu sa tatom, pošto mu se tata isto bavi poljoprivredom, i eto, danas odazvao se ovdje i... Znači 11 godina ima? Da, ja mislim da ima tako 10 godina. Šta će raditi sa 22? Pa da bude jedan od velikih poljoprivrednika u selu, i pošto oni imaju farme, da bude jedan od velikih farmera, to mu je cilj životni. Tako da se nadam iskreno da će uspjeti u tome. Mi ga podržavamo svi. Pošto mi međusobno, to bi još želio da naglasimo, pošto kod nas je takav narod, pomažemo se međusobno dosta, komšija komši priskače u pomoć, dosta smo više solidarni, dosta se više pomažemo i to neko zajedništvo nas drži i to nas je dovelo i do našeg cilja koji smo ostvarili sa našom traktorijadom, a samim tim i do ovoga ovdje, jer za ovu traktorijadu iskreno nismo kad prije čuli, nismo znali, niti bi danas došli da mi nismo organizovali naše. Isto tako se nadam da će nam i ovi momci sljedeće godine, ako Bog da doći, i vi naravno sa njima, pa da zabilježite kako je to u Republici Srpskoj, kako je to s jedne strane granice. Znači već Kanal 25 pozvan u Republiku Srpsku na traktorijadu Slatinsku. Jeste, Slatinska traktorijada. Sljedeće godine, pošto smo čuli da će Vaskrs biti 28. aprila, znači drugi dan Vaskrsa, mi održavamo traktorijadu, pošto dosta ljudi, dosta naših živi ovamo na prostoru Srbije i onda svi dođu kući za Vaskrs, tako da se nadam sljedeće godine da će mnogi uspjeti da se odazovu i da dođu što većem broju, a isto tako očekujemo i vas. Jedno teško pitanje. Ajde malo pravnik, malo poljoprivreda, pa onda još i traktori. Zašto traktor? Pa to samo onaj ko vozi traktor od malih nogu može da vam objasne i može da vam iskaže tu ljubav i može da razumije ljubav koju mi imamo. Ja sam uz svog pokojnog djeda naučio, znači, da zavolim prirodu, da zavolim selo, da zavolim životinje, da zavolim ljude. Jer ko voli životinje, voli i ljude. Ko zna da radi sa traktorom, sa radnim mašinama, zna da se ophodi prema svom automobilu i prema motoru i prema biciklu. Jer mi zajedno sa tim traktorima proizvodimo pšenicu, proizvodimo hljeb. Jer bez hljeba ne bi bilo ni doručka, ni ručka, ni večere, ni nas svih i tako. Evo ovako, još teže pitanje. Spavate, ja dolazim do vaše krevete, budim vas 3 ujutru i postavljam pitanje, šta je traktor? Šta je traktor? Radna mašina sa kojom seljak obrađuje svoju zemlju, kojom ne dopušta da zaraste u korov, pošto, nažalost, danas sve više malih, mladih ljudi bježi sa sela, ide u gradove za boljim životom, za lakšim životom. Nekom je to lakši život, nama nije, mislim. Ja sam danas spavao, to je sinoć, spavao 2 sata. Ustao sam, išao sam na pijacu, došao sam kući u 4 sata, do 4 sata sam sa radnicima bio u njivi, do 9 sati, u pola 10 sam krenuo ovamo. Znači, veoma malo sam spavao. Traktor je radna mašina koja je zamijenila konje, znači, koja je olakšala dosta ljudima rad, sa kojom ljudi obrađuju svoje zemlje, proizvode hranu i preživljavaju. Jer danas, s obzirom da nam je priroda, nažalost, uništena, znači, jedina od grane prirode je ostala poljoprivreda, na što se ljudi oslanjaju i tako, da vole te traktore i njeguju ih jer od njih živi. Ajmo možda i najteže pitanje. Jednog mladog dečkića su pitali šta je romantika. On je rekao, za mene je romantika kada ima mobilni telefon. Može li jedan traktor da dočara određenu romantiku između jednog mladog muškog čovjeka i između mlade devojke, žene? Može li mu traktor nazvati
pokretačem romantike i ljubavi? Vidite ovako, kad postoji ljubav između momka i djevojke, sve je romantika. Toliko. Tako da je taj traktor... Može da ih pomoći. Da, naravno, sve je romantika. Znači, ako postoji ljubav, sve je romantika. I traktor, i auto, i kuća, i večera, i rad, i sve. I evo nama novi prijatelji. Kaže, ovdje je Slatinska traktorijada, nemojte zaboraviti iduće godine, koji datum se zna? 29.4.2018. Sad ću da se okrenim pa da vidite i sliku koju imam s druge strane. To je omladinska organizacija Sveti Aleksandar Nevski, čiji sam ja član i koja je ujedno organizovao traktorijadu u našem selu. Iduće godine kada? 29.4.2019. Hvala. To će biti drugi dan Vaskrsa. Pošto 28. je prvi dan, drugi dan Vaskrsa, 29. To je ponedjeljak. Tamo da se uklopi lepo u praznike. Da. Hvala lepo na razgovoru i uživajte ovom programu. Hvala. I evo ovde u Gračacu sa nama je Kornel Juhas, inače menadžer prodaje kompanije Berko. Dobar dan i dobrodošli u Kanal 25. Dobar dan, želim svima. Recite mi, kompanija Berko čime se bavi i šta je ono što nudi potencijalnim kupcima? Pa Berko već godinama, već više od 20 godina se bavi sa proizvodnjom poljomehanizacije. Počeli su sa berač kukuruzima, do današnjeg dana se proizvodi i nosi se na svu stranu na zemlji. Najviše u Rumuniju, Nemačku, Rusiju i u takvim državima. To sve slabije i slabije se desi prodaja već za berača. Onda smo počeli ovaj Cambridge, vučene vetanjirače, setvospremače, traktorske prikolice, takve stvari da proizvodimo. I ove godine smo počeli sa pretprodavcoma, sa trgovinom. Koji mašine mi nemamo u proizvodnju, to nabavimo od Majevice, na primjer, od Agrije, od takvih druge firme, sejalice su u pitanju, prskalice, rasipače veštačkog đubriva i takve stvari. Kažete mi, jeste redovno ovdje na traktorijadi u Bačkom Gračacu? Nismo, mi smo prvi put ovdje. Ove godine čuli smo da već bilo više puta organizovano, nisu nas pozvali pre ili nismo ni znali, sad prvi put smo... Koji su utisci? Pa utisci su lepo, ljudi su se tu zabavljaju, piju, jedu, gledaju traktore kako se takmičuje prodaja. Što se tiče prodaje, tu nema, znači tu više za reklama se desi. Doneli smo flajere, podelimo za ljude, vizit kartice i takve stvari, tu više zabavlja u pitanju, znači nije prodaja. Ništa, mi vam želimo ovdje uspješan rad. Evo, uživamo u veštinama ovih majstora traktora. Nadam se da ste doći iduće godine. I evo, prilika da pozdravite sve gledalce kanala 25 i da ih pozovete da vam se jave ako ih možda nešto interesuje od ovog programa. Normalno, pretpostavljam, bez ikakvih obaveza mogu da vam se jave. Bez ikakvog obaveze možete doći da nas posjetite. Firma se nalazi u Molu, ulica Đura Daničića 39. Radimo do posle podne, do 4-5 sati. Može za bilo kakve pitanje da nas potražite. Stojimo vam na raspolaganje. Hvala vam lepo. Kösenem szépen, viszont látásra. Köszönöm szépen, doviđenja. Traktorijada na pašnjaku Baškog Gračaca, kompanija AgriMax, i sa nama jedan simpatičan mladi gospodin, molim bi da se predstavite, vaša funkcija u firmi. Dobar dan svima, ja sam Nikola Lazović, predstavnik sam firme AgriMax Hibridi. Ja radim na teritoriji južno Save i Dunava, prvi put smo ovdje kod vas na traktorijadi i mogu reći da je izuzetno dobra traktorijada, lepa je posjećenost, dobra je manifestacija. A sad nešto da kažem o svojoj firmi za koju radim. AgriMax, to je domaća semenska kompanija koja je nastala u Vrbasu na poljoprivrednom dobru Sava Kovačević. Mi smo jedna od najmlađih semenskih kompanija u Srbiji koja već polako, ali sigurno svake godine sve više i više zauzima površine koje se seju pod kukuruzom AgriMax. Imamo 14 hibrida, različite FAO grupe zrenja, od najranijih koje su za postrnu setvu, za srednje rane hibride, kasne hibride, imamo hibride za silažu, za berbu, zrnu, znači bukvalno samo kukuruzima se bavimo i to je naš posao i tako radimo i osvajamo tržište.
da smem da vas pitam, od tih 14, koji je po vama? Pa pazite, znate kako, ja, svi hibridi su jako dobri, nemam favorita, ali ajde ako moram, mogu da kažem, za mene favorit hibrid Blast iz Fog Lupa. Zašto? Iz toga, zato što jako je ta kasnija vegetacija Fog Lupa 600, njegova karakteristika je da jako brzo otpušta zrno, vlagu iz zrna u momentu zrenja, to je njegova karakteristika, iako je neki raniji sklop, hoće da im potera po dva klipa, znači, tako da ove godine se jako dobro pokazao, znači, na ređim sklopovima, da ima i dva klipa, a gde je gušći sklop, jedan klip jako lepo ozrnjen i jako brzo otpušta vlagu iz zrna u momentu zrenja, zato je meni on favorit, Blast. A recite mi, vidimo da vreme se strahovito promenilo, sve nešto dolazi ranije, kasnije, manje sunca, kako savjetujete poljoprivrednike da u tako malo novim uslovima vremenskim da primene uopšte vaše hibride? Pa pazite, mi smo, koliko dugo radimo na tržištu Srbije i koliko sam ja na terenu, ja sam provalio da više nemamo prosečnih godina, da imamo ekstremne godine. Prošla godina je bila jako ekstremno sušna godina, dok ove godine izuzetno povoljna godina za ljude koji su sejali kukuruze i ekstremno je dobra, jako su velike količine vode bilo, bile su niske temperature u fazi oprašivanja, tako da ne možemo baš sa sigurnošću da kažemo za svaku godinu kakve uslove ljudi da postave na svojim parcelama, da li da bude češće ili ređi sklop, ali možemo sa sigurnošću reći da koji god sklop da izaberu da imaju jako rodne hibride, nove generacije koje su nastali baš u ovakvim ekstremnim uslovima i to tako da slobodno mogu sejati Agrimax hibride i nikako neće pogrešiti. Ajmo sad ovako, osim što ste zaposleni u firmi, što radite, vi ste mlad, pretpostavljam porodični čovjek ili imate devojku, kako god, kako se vama kao mladom čovjeku u ovo teško vreme čini, nema šta da se izmisli i nema šta da se novo napravi i nema hrabrosti za početi nešto? Traktorijada je treću godinu ovde, neki vaši utisci generalno, kako vam se sve čini? Ne, pazite, ja sam i na samom početku rekao da smo mi prvi put ovdje sa Agrimaxom i na ovoj traktorijadi i da smo jako lepo zadovoljni kako je ovo i lepo organizovano i prisustvom ljudi, vidim da je stvarno svaka čast za organizatore, samo to mogu da kažem. Evo, tu su ljudi iz Poljske koji prate traktorijade po svetu, nova traktorijada iz Republike Srpske, tako da ja verujem da će iduće godine biti još, što kažu, i određeni kompanija iz drugih država. Pa, daj Bože, znači ja samo mogu da pohvalim organizaciju i to je to, pošto nisam uključen u organizaciju traktorijade, nego smo mi pozvani kao firma gde smo se rado odazvali, čisto da uveličamo ovaj skup i naravno odazivaćemo se svake godine, zato što je jako lepa organizacija. Hvala vam puno na razgovoru, želim da uživate i u samom programu i normalno, verovatno očekujete određene poslovne partnere. Svako dobro želim. Svako dobro i vama i vašim gledocima. Prijetno.